Ove, znači kako kažem, muškarac u kuhinji haos u najavi. Izvoli, ali nije. Izvoli. Moram da kažem da smo mi, ajde, hoćeš za mnom onda. Evo ti samo uzmi u ruku. Evo tu je kolega da pomogne u nevolji. Kako sam ti spasao život u starih kolegi. A izgleda haos kod mene, vidiš. Pobeže. Ja kako sam tebe videla u kuhinji, dobro nam došao. Bolje našao. Naš kolega Slobodan Cagić, već ga naravno svi prepoznajete. I moram da kažem, ovo je sve na tvoju inicijativu, jer mnogo voliš da kuvaš. Uvek. A mi smo tu da ti, naravno, učinimo to zadovoljstvo. Tako da, ovo je drago mi je. I bit će mi drago ako ti sve uspe kao i prošlog puta. Ja se nadam da hoće. Ja se nadam da hoće, zato sam za svaki slučaj planirao prvo jednu stvar. Ne, planirao sam jednu stvar u kojoj neću pogrešiti sigurno. Dobro, to je. A i ovo drugo koje mogu. Pa to je ovo ovde. To dva olika komada, pa će to malo da se peče i tako dalje. Biće neki lep sos. Tu preko toga, to je svinjski file. Svinjski file sa ove sosom od zemlje, pre svega. Znači, to će da uspe sigurno. Ovde me čeka za početak intelektualni posao, jeste ljušćenje krompira. Ti pomogne malo. A ovde dolazi ono gde mogu da pogrešim. Dakle, to će biti kolač jednostavan, kažu, ali da li jednostavno, stvarno, to ću da probam. Dakle, bit će sa sirom i sa prelivom od jagoda. Malo... Znaš šta, malo si ti sebi zakomplikovao. Onako šunuta kombinacija, ali mislim da će uspjeti. Zakomplikovao si malo, ali ajde, držim ti fige i navijam za tebe i neka zamiriše. Hoće. Hoće sigurno. Hoće. Deki ima jednako dobro društvo. Ako ne, i malo bolje, nemoj da se ljutiš. Sigurno je mnogo bolje. Sigurno je mnogo bolje. Nije, ali Cagić je fenomenalan. Ja danas očekujem baš obilan i ozbiljan obrok. Vidjet ćete nešto kasnije, drage dame. Odlično. Čekaj. Miro, mi smo te poslali na pravo mesto, u pravo vreme. Toliko za sada, Deki i Jovana. Hvala najlepše, hvala, hvala. Miro uživa. Hvala, lepo, da, lepo, mada se prema neko nevreme, ja vidim tamo u pozdini, jer imam komunikaciju sa Hidrometeorološkim zavodom Crne Gore. To ti je mnogo važno. Tako da, meni je i sve važno. Deki ima svuda komunikaciju. Da, i s ovim iz Hollywooda. Imam i komunikaciju sa našim doktorom, ali doktore, pre nego što vam postavimo pitanje kako je to biti majka, čuveno pitanje. Da, kako je to biti majka, Slavo Košinović. Da, evo, samo kratko da Cagića pitamo dok smo stigli. Vidim da svinjski ribić ili file. Super je to biti majka. File je spremljeno. Da, nije spremljeno. File se tamo peče, ovde se sad paralelno rade druge stvari. Među vremenu ovaj kolač skoro pa gotov. Dakle, tu imamo... krem od običnog mladog sira i šećera i tako nešto tu smuljano. Samo tiho pričaj, pošto vidiš s leve strane imamo ovaj kse zove špijuna koji je među nama, koji će nam odmah reći ne, tu ne. Imamo 25 belih. Ovdje će da bude krompir, isto će da kaže ne. Isto će da kaže ne, krompir sa mlekom i sa puterom. Dakle, sve što ne. Jel pravi facu? Kako sad pravi facu? Sve što ne, pa gleda. Gleda, čuti. Gleda, diže levo obrvu. Ako je ukusno, može ponekad. Dobro, ponekad. Nadam se da će biti ukusno. I još nešto? Dosta ti je. Svinjski file tamo. Svinjski file se tamo peče. To je čist protein, tako da nema sve ono masno. To je najbolje od svega. Tako da nije strašno. Najzdravije. A priznaj sad, doktore... Doktor Filman se šokirao. Ne, a priznaj da si knedlak. Malo ti curi malo. Malo ono, potreba za hranom. Znaš šta je problem, Deki? Mi njemu nijednom nismo rekli da ostane na ručku. A sada hoćemo. E, sljedeći put ću ja pripremati klopu, možeš? Neka, nemoj, nema potreba. Ja nisam tu, ja nisam tada tu, ja sam na službenom putu. Što? Pa da ćemo sigurno neke sardinice, sardelice, nešto... Ne, vidiš. Ne, a? Vidiš, ja imam doručak fenomenalno. Lako, baš, ono, jak, ono... Dobar, proteinski, onako. A samo proteinski, nešto je, znači, i ugljeni hidrat? I ugljeni hidrat. A, dobro. I ugljeni hidrat. Kako doručak bez ugljenih hidrata? To ne može. E, vidiš, to je greška. Mi, znaš, da ove nedelje pričamo o greškama i u ishrani ih pravimo zaista pregršt. Da. I evo, vidiš... Znaš da sam ja imala jednu teoriju, a sad ću da podelim sa tobom, mislim da nisam nikada nisakim. Ja sam stalno mislila da ako ja imam obilan doručak, da ću biti još gladnija za ručak i još gladnija za... Ne, to je greška. Apsolutno greška. Najgore je stvar što ljudi preskaču. Ne, ne, a ljudi kad... Zavisi kakav ti doručak. A ako za doručak unosiš voće ili unosiš proste šećere ili ne znam neke voćne kaše ili neka čuda koje su dosta ima šećera u sebi, naravno da posle dva sata si mnogo gladna. Jer ti je
Deki, šta se dešava? Pankreas, šta radi? Pa dobro, malo više luči, ali u tom trenutku, ali posle ne. Ali to su namirnice koje brzo sagore i završi se. Ti nemaš hranu, doručak je najbitniji, jer moraš da jedeš da bi se tu malo to nataložilo i da ima organizam šta da radi, da vari, da to ostane. Da ima posla, da uposlimo. Ima posla 3-4 sata, tako je. Tako je, protein, ugljenih hidrat i mast treba biti u određenoj proporciji, ali sve to bude da se zadržava, znači što više nezasićenih masti, taj protein da bude zdraviji i da ti ugljeni hidrati budu integralni, znači one koji su, da nisu prosti šećeri. To je najveća greška, neko pojede, ne znam, šerpu voće za doručak i kao voće za doručak i posle dva sata je gladan toliko da je to strašno. A suština je, znate koja je najveća greška u ishrani? Koja? Evo, dolazi kod vas često. I vidiš da grešimo. Pa ne, greška je, najveća u ishrani greška je način pripreme hrane. Cagiću, verujte mi, način pripreme hrane. Što znači, iako najzdraviju hranu pripremaš na pogrešan način, lošije je ako neku manje zdravu hranu pripremaš na zdrav način. Kako, ajde sad ti nama reći, kako je svinjski file mi na zdrav način da ga pripremimo. Pa mi ga pripremamo na zdrav način. Pa vidite o čemu se radi. Prva i osnovna stvar u vezi, znači mi živimo u jednom području i kultura naša ishrana da je masna, da je začinjena, da je teška, velike porcije i tako dalje. Ali vidite, sam način pripreme hrane. Hrana se priprema na takvim ili onakvim tiganjima, sa uljima i masnoćom. Jer vi znate, kada pripremiš hranu, recimo na tiganju, sa masnoćama, to je na visokim temperaturama, to meso koje smo stavili u tu masnoću, da li je to ulje, da li je to mast i tako dalje, na toj visokoj temperaturi mi smo u njemu ubili sve. Jer proteini na 80 stepeni proteini denaturiš. Slušaj, nemamo masnoću ovdje. Samo još jednu stvar. Čekajte. Još jednu stvar. Kada na toj visokoj temperaturi to pripremimo, je li vi znate ono što ljudi najviše vole? Aha, pripremljeno mesec, ja vidi u tiganju što je ostalo, daj da umoči malo. Jao, to što volim, doktore. To je materija, to je materija koja se, slušajte me, to je jedinjenje koje se pravi pri tom procesu pripreme hrane, zove akrolein. Najkancerogenija materija koju možda unesemo u sebe. Pa traktor može ide na... Čekaj sada malo ti. Slobodine, na čemu pečeš? Meso je samo marinirano u limunovom soku i nešto začina, ono, vegeta. Moram da ga pitam kako je pripremljeno. Dobro. A nije ovo strašno, molim vas. Jao, srce. Samo jednu stvar da ga pitam. Ja sam viđao. Recimo. Ljudi, znači, ništa nisi u pravu. Danas, iako je kancerogeno, mi ćemo jesti. Čekaj, deki, sedi. Neći, deki. I ti ćeš ostati na ručku i reći ćeš da je ovdje. Čekajte. Nećeš dobiti. Slušajte. Kako mu je? I šta se dešava? Ja sam bio po dobrim restoranima gde kuvari iz tog tiganja pokupe to, onda nešto malo pomešaju pa još prebace preko jela da bude ukusnije. To je strašno. Postoje posebne posude gde se priprema hrana na određenoj temperaturi, znači do 70-75 stepeni. De, to meso, kada se napravi na tom ulju, recimo stavili smo biftek od 300 grama, tako pripremljen, on kalira da dođe na 150 grama, ali postoji način da se pripremi na određenoj temperaturi, bez ulja, pripremit ću. I vidite o čemu se radi. To meso ostaje 300 grama. I ostaju ti proteini, minerali, oligoelementi i sve to hranljivo ostaje. I ostaje i boja, i ukus, i miris tog mesa. Ostaje tako da kad ga jedeš, da ništa nije kalirano. Ali nema, doktore, nema mnogo vremena, sad ti kažem. Samo još jednu stvar, molim toko pripreme hrane. Nema moče, ljudi, nema te kancere. Ima moče, što je najgore. Ima, ima od tog mesa, ali je zdrava moča. A još jednu stvar da kažem. Deki, kaži mi jednu stvar ovako. Kada pripremaš čaj, je li tako? Dobro. Provri, jel' tako? Staviš kesicu, jel' tako? I šta radiš posle? Tu kesicu baciš i šta radiš s to vodom, s tim čajem, ga popiješ? Popijem. Jel' je lekovit? Lekovit. A kako pripremaš, kako kuvaš povrće?
tako što staviš, je li tako, krompir, šargarepu, sve što ide, i staviš u vodu, je li tako? I izvadiš ga napolje, ostane meso samo unutra i lakovito. Ne, ne, dušo, čekaj, burazeru. I šta se dešava kada tu pripremiš to povrće? Skumano povrće, tako, bareno povrće. Šta se dešava, ti to povrće izvadiš, je li tako, a tu vodu što ne baciš, je li tako? Većina... Pa čekaj, pa to ti taj čaj. Znači, nisi trebao da ti trebao baciš čaj. Znači, ti si bacila iz sve to povrća gdje su ti vitamini, minerali, oligoelementi. To povrće nema ništa. Ništa, pravi će on kod nas to i da vidimo što se baci. Jedva čekam. Pa, pazite, ti baciš tu vodu koja je u stvari sve. A to povrće koje je osiromašeno, skvrčeno, ništa nije ostalo od njega, ostaviš ga. To je strašno. Jedva čekam da nam piše. Jedva čekam. Ej, kako ono beše za drugare? Daj za drugare. Ej, čao, drugari! Jer srećno... Čekajte, srećno dete je... Zdravo dete! To deca znaju, srećno dete je zdravo dete. Zdravo dete, jao. E, Saša, vidi neki... Idi ti u kuhinju, slobodno. Neki vežbaju dok mi ovdje pričamo. Šta vežbaju? Imamo jednu vežbačicu. Jao, čuti. Neko vodi računa. O, naša draga koleginica, ja ću ovdje do kuhinje. Ovo smo tebi u časti. Teretane se javi. Hvala, to je to. Hvala, Miro. Jeste lepo u Hercegovini, mada evo, kažem, ja vidim tamo neke oblake, ali kad ste tako blizu... Pa kad ste tako blizu mora, onda ništa nije strašno. Ti oblaci dođu i prođu i opet se javi sunce za par sati. Kako si to lepo rekao? Jao, jao. Evo, gospodin Cagić čeka. Ja kažem jao, jao. Jao, jao. Divno to izgleda, samo da ti kažem. Mislim, vrlo onako... Domaćinski. Tako je, to je prava reč. Jel hoćemo, da? Hoćemo, hoćete prvo da probate ili prvo da pričam šta sam ja tu. Mogu ja u isto vreme da pričam. Aha, imam i sosić neki preko. Da, samo malo još ovog finalnog dodira ili final touch, što bi ti rekla. Kako je to soc? To je to. Možda ću ja da sedem da provam sam. Pa kako nećeš, pa normalno. Pravi čovjek domaći. Otišao je feel good, tako da može slobodno. Možemo sad slobodno da jedemo. Opasnost je prošla. Izvolite, prosledite. Hoću, kako da ne. Pa, evo, izvoli Jovana. E, ali stvarno... Tebi, Manja, stariji si. Dakle, je, medaljoni. Sad ćemo mi da poslužimo ovim alatima. Meni treba manje, da. Divno. Hoćeš da nam pričaš, reci. Moram samo da se poslužim papirom. Ne, naravno. Evo, sad ćemo i mi da vidimo na ekranu. Dakle, radili smo, odnosno, pokušao sam da napravim dve stvari. Jedna stvar je svinjske file sa sosom od Zenfa. Dobro. Kojem se naravno dodao još neke stvari. Sastojci koji su potrebni, ako hoćete gledamo, su dakle dva svinjska filea, dve kašćice Zenfa, pola kašćice aleve paprike, dva deci pavlake za kuvanje, 4 decilitra pilećeg bujona ili ti obične pileće supice bez ičega i nešto putera, ulja, soli i bibera. Napravio sam i krompir pire kao prilog. To znaju svi kako se pravi. Ovo je moj, možda nije najbolji, ali se pravi od prilike tako. Druga stvar koju ćete tek da probate kada izvadim iz frižidera je kolač sa sirom i jagodama. Odnosno prelivom od jagoda. Tu nam je trebalo 500 g svežeg sira, 5 kašičica šećera u prahu, vanilin šećer i 250 ml slatke pavlake. To se sve lepo izmeša, napravi se jedan bogat krem, poređa se petit beurre lepo, malo zalijem mlekom, pa jedan sloj tog krema, pa opet malo keksa, pa drugi sloj tog krema, pa se onda prelije tim prelivom od jagode, na kraju se lupi šlag, pa koliko mrtav. Sada ti kažemo, ovo je preukusno. Ja se nadam da jeste. Preukusno. Ja se nadam da jeste. I javljaju mi preko slušalice koje se nalazi u mom desnom uhu kolegi iz režije. Evo, pogledajte. Šta kažu neki? Pitam mi, ponovite samo, molim vas, gde se nalazi? Jeste, gde se nalazi? Kolač, evo sad. Kolač, evo kolač. A nemoj, molim te, ja treba da budem ovde provodnik. Ja treba da razvodnik budem ovde. A i deca isto traže ovde. Kolač izleće upravo, evo. Ovo je kolač koji ćemo da isečemo, naravno. Ajde, iseci. Ali ne odmah. Petra, Ana, Alana, dođite ovde. Doćemo malo kasnije ili će da dođete? Dođete slobodno da ručkate. Sredite ruke, dođite da probate kolače, dođite vamo. Pa ne samo kolače, mogu i meso. Deci kolač. Jeste. Ne znam ja da sečem, ti seci. Dok se mi ovde ovako kolektivno služimo i uživamo u klopi, ove devojčice su nosili. Ja ću da vam kažem gdje nema greške, a to je kada potrošite novac na pravi način, na primjer, kafanu, podrazumeva se. Hoćeš meso probati. Dobro. Pa i kod nas je, boga mi, kao u nekom... Restoranu. Evo da probamo ovaj kolač. Ajde da čujemo. Gospodin Cagić zadužen. Evo, već se jede dezert. Kako je kolač? Pa čekaj, prvo da pitamo Anu i Petra. Pa to hoću da pitam, da. Preukusan. Malo je slan, meni se čini, a? Pa da. Od sira malo, to je kao cheesecake, a? Da. Kako je tebi, Anči? Lepo. Pa vidim da jedu.
Dobro, znači super. Lana, kakve je ovo... Piletina i pira je... Izvini, nije piletina, ali nema veze, liči. Nema veze, liči. Guda. Guda, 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 da. Dobro, ja sam svidjela danas ovih 150 minuta. Da, da. Nije bilo dosadno? Opet nam dođete. Naravno. Ali kad dođu neki youtuberi, vi ste namjerno danas došli zbog Jasrštega, priznajte. Nije, nije. Nismo znali, tako smo juče znali da će on doći. Da vidiš. O, dobro, dobro. Hajde danas da pogledamo, sada da pogledamo današnje najbolje minute. Aj, ne ide mi ova najava, ajmo.